Sa nama je gospodin Nenad Čanak, lider Lige socijaldemokrata Vojvodine. Dobro jutro i dobrodošli. Ja bih dodao narodni filozof i filantrop. Jel može tako, gospodine? To bi bilo Druže Čanak. Pa najbolje, druže, gotovo. Jeste. Ovo nije politički deo, ovo je deo gde ćemo analizirati mnoge situacije sada koje su aktuelne. Eto, možemo tako da kažem. Druže Čanak, da li je priznanje Kosova uvod u ovo što se u ovom trenutku dešava u Ukrajini? Ja lično mislim da je ovo sada eksplozija dugo godina, čitav vek taloženih neprincipijelnosti i zala. Jer je, znate, kad iskombinujete holodomor koji se desio za vreme Staljinove vlasti u Sovjetskom savezu, gde su milioni Ukrajinaca umrli od gladi zato što se nisu slagali sa politikom, jeli, Josipa Visarionovića Džugašvilija. Pa, kad se setite da je posle toga u Drugom svjetskom ratu bila izrečito jaka podrška nacistima u nekim delovima Ukrajine zato što su smatrali da je su nacisti Stepana Bandere. Tako je, da su oslobodioci od tog terora sovjetskog. Pa da su onda 8 miliona Ukrajinaca platilo glavom taj isti nacizam u borbi protiv njega. Pa onda da su, da se sve to, kažem, ti odnosi se, jeli, mnogo komplikuju čitav jedan vek, do toga da je intervencija NATO-a na Kosovu bila bez odobrenja Ujedinjenih nacija i kako to već biva. Kad jednom krenete u krivo, što se grbo rodi, vreme ne ispravi. Sada se to od strane Putinovog režima uzima kao obrazloženje za intervenciju, ili agresiju Ruske federacije na Ukrajinu. Tako da je to jedan niz neprincipijelnosti i zle krvi i svega toga koja se mudrom politikom morala obavezno izbeći. Nažalost, mudrosti nije bilo dovoljno i sada imamo ovaj užas rata u srednjoj Evropi koji je katastrofa. Mada moram još jednu stvar da kažem, a to je da kada gledam sada ove zabrinute, sa pravom zabrinute ljude iz svetske političke elite koji govore o tome kako je to strašno, kako je to prvi rat u Evropi posle Drugog svjetskog rata i tako dalje. Zaboravljaju Srbiju. Zaboravljaju Jugoslaviju. Jugoslaviju. Zaboravljaju da je ovdje bio rat 90-ih i to ne jedan, nego bar pet ratova i da je to bilo Slovenija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Kosovo i bombardovanje. Mislim, to su je pet ratova. I kad tako pogledate, nekako se čovjek osjeti poniženim. Kao da naše rane su manje bolele i naše uništene sudbine, a se zaboravlja na njih. Preko 100.000 ljudi, a 5 miliona ljudi je raseljeno i praktično unesrećeno. Tako da, kad tako pogledate, onda nekako čovjek osjeti jedan gorak ukus u ustima. Ali, ostavimo to na stranu, ovo što se događa u Ukrajini je zaista stravično i ja ne vidim ništa drugo osim da se solidarišem sa svima onima koji se zalažu za hitni prekid ratnih dejstava, povlačenje ruske vojske iz Ukrajine i nekakve pregovore. Mada, nažalost, mislim da je sad za to već malo prekasno. A kako vam se čini da je opet tu nekako srpski faktor prisutan u Ukrajini? Jer iz neke 1750. neke godine to je naseljeno neke 40.000 Srba u Donjecku i Lugansku. Jeste. Oni su tu, to je vam je opisano u vreme delu srpske književnosti, ali u drugom delu Seoba Milošićanskog. Ali je dobro, možemo se sad malo šaliti. Da, ali opet su Srbi tu negde. Pa uglavnom su Srbi tamo gde god je neko događanje istorijsko. Ali je činjenica da je ovo jako strašno. Ovo je jako strašno. To je pre svega je li ispašta nevi narod?
Ono što je meni najstrašnije je, ja najviše tu žalim, naravno, sve ljude koji stradaju, ali mi je najžalije ruskog naroda. Najžalije. A reću vam zašto. Ne samo da smo gledali tu jednu te istu šemu već dugi niz godin. Sjetite se da smo mi imali tu istu priču u Jugoslaviji kada je Slobodan Milošević tvrdio da mora da zaštiti ugrožen narod ovdje i onda, pa na kraju je u razgovorima s Tuđmanom rekao šta me se tiču Srbije iz Krajine, ako hoćete pobiti, ako hoćete... Pa navodno je to rekao gospodine Čan. Ne, nije navodno. Nije navodno, ovo je citat. To je citat. Dakle, da bite ih na kolac, mene ne interesuje, oni su vaši državljani. To je bio razgovor. I tako je praktično prećutno, ne prećutno, nego dato zeleno svetlo za operaciju Oluje. I kojom je protrebno 300.000 Srba iz Hrvatske. Taj tip neodgovornosti prema ljudima će se u najskorije vreme videti i prema Rusima u Ukrajini. Ja vam, ovo je za Ruse u Ukrajini zlo koje se neće nikada ispraviti. Naravno, uopšte ne govorim o tome da je uopšte sam napad na Ukrajinu, da su svi građani Ukrajine ugroženi, da već juče za manje od jednog dana vi imate preko 100.000 ljudi u pokretu, izbeglica koji beže pred ratnim dejstvima. To će otići na milione, Ukrajina ima 44,5 miliona stanovnika. To će otići na milione. Vi ćete imati humanitarnu katastrofu koliko kroz nedelju dana. Objektivno nadamo se da će se zaustaviti ovo. I da će se taj egzodus zaustaviti. Pa možemo se mi nadati. Ili će to po vama možda poprimiti neke veće razmere? Tragedija je u tome što lično mislim da je velika stara istina da kada se u rat ulazi kad god hoćeš, ali iz njega izlazi tek kad možeš. Mi imamo raskrajke ratova po čitavom evropskom kontinentu. Pogledajte Kipar gdje 40 godina vi imate zamrznuti konflikt koji svi guraju po tepih, ali koji traje i koji pravi ogromne probleme. Vi imate ovo nerešeno pitanje već evo koliko godina, 20 godina na Kosovu. Vi imate 20 kusur godina. Jel? Vi imate 1000 takvih situacija koje nisu nerešene. Ovo je potpuno nerešeno. A ta koncepcija doći u drugu državu, napraviti na njenoj teritoriji nekakvu državu koju samo vi priznate i onda posle toga... Dobar, kao... to je specijalitet i Amerike. Pa to je malo bio specijalitet, nemojte zaboraviti Miloševićeve Srbije. A pusti Milošević, ali u globalnom svetu, mislim, pa Amerikanci su bili perjanice intervencija i po 20.000 kilometara udaljene teritorije zbog očuvanja njihovih... Je li tako bilo, gospodine Čanak? Kako vidite NATO? Kako vidite vi NATO u ovoj situaciji? Hajmo da vidim. I Ameriku. Prvo, koju su to državu Amerikanci napravili? Nisu je pravi, ali su je uništili. Pa onda nemojte, uvaženi gospodine Guto, da mešate stvari koje se nisu zamešali. A da li su intervenisali na... Ja govorim o tome da vam Putin upadne u Gruziju, napravi dve države, samo ih on prizna i to je to. A ukoliko država su Amerikanci upali? A ukoliko su napravili nove države, pa o tome pričamo. Pa nisu napravili, nego su rasturili postojeći. Zašto po svaku cenu hoćete, druže Guto, da Amerikanci budu za sve krivi? Ne, nisam rekao da su za sve krivi. Ne, nisam rekao da su za sve krivi. Kakva je uloga? Ali je čudno, vrlo je čudno da oni nekome drže pridike, a znamo njihove intervencije još od... Poslije drugog svjetskog rata, samo da se na to nadovežemo. Koreja, Vijetnam, Panama... Hoćemo pričamo o zlim Amerikancima. Evo, mogu ja da znam primjer. Evo, primjer. Jeste gledali filmove o Rambu? Rambo? Ma gledali smo. Ali znam zašto govorim o Rambu. Zato što Rambo 3, dobro? 2 ili 3, u svom slučaju jedan od ta dva filma, je Rambo pomaže Talibane u Afganistanu. I onda Rambo se tamo sa njihovim bori protiv zlih Rusa koji su okupirali Afganistan. Jer su Talibani kao okej likovi, borci za slobodu. A Rambo bio Osama Bin Laden. Ne. Osama je tu kao vođa od ovih slobodara, a kao zli su ovi Rusi koji imaju plave oči i gadno gledaju
i bodu se nožem. E, i onda ovaj, nekoliko godina kasnije ti dođeš u poziciju da na jedan put Rusi se povuku iz te Afganistana i sad su Talibani najgori neprijatelji. Neko je jednom vrlo inteligentno rekao da bi smo napravili, da bi Amerika učestvovala u nekom ratu, mora da obara nekog diktatora koga je pre toga stvorila, finansirala i školovala. E, i to je otprilike u velikoj meri tačno. Obrazac. Zato što je tako bilo i sa ovim Sadamom Huseinom, tako je bilo, setite se u Srednjoj Americi koliko je takvih bilo slučaje. Guatemala, Panama, Nicaragua. Tako je. Međutim, zašto sve ovo govori? To je naravno ispred zagrade. Ne mislite da ja to niti znam, niti sam spreman to da pričam. Ja nemam nikakva topla osjećanja prema tom tipu intervencija. Ali postoji nešto drugo. Ovo što je sada urađeno, ovo sa Ukrajinom, je nedopustivo. Nedopustivo. To ne može. To ne može. Da Rusija upadne u drugu po veličini državu na tlu Evropi, 44,5 miliona stanovnika, da Vladimir Vladimirovič Putin kaže ko proba da se umeša sa strane u ovo što ćemo mi sad da uradimo ovdje, da ovde, imamo i tu izjavu, će da otprilike da prevedem, biti bombardovan nuklearnim oružjem i samim tim gurne u stranu sve i ostavi gde se naravno svi povuku, ali niko nije luda. Tačnije, kogod se umeša sa strane, doživeće posledice sa kojima se nikada u svojoj istoriji nije suočio. Pa, mislim, to je onako baš poprilično jasno šta je. Jasno, da. Pošto u operaciji... Pa dosta su se i mešali u ukrajinske stvari. Je li tako? Nije poenta da li se neko meša ili nije meša. Mislim, ja sad pričam o nečem... Ne, naravno, potpuno vas razumem. Pričam o humanitarnoj katastrofi. Ne, pa to je strašno. O užasu koji se sad događa. Tako je. Pričam o napadu na Ukrajinu sa severa, juga i istoka. I sa vazduha, kopna i mora. Gde stotine hiljada... Što smo i mi doživjeli? Ruskih vojnika nismo. Kako nismo? Pa nismo. Nismo doživjeli kopnenu intervenciju. Pa bila je sprečena. Zahvaljujući našoj armiji. Pa neće biti baš tako. Pa ovo će biti. Pa neće biti nego se... A šta je bilo na Pašteljku i na Košarama? Je li to bio pravac napada kopnene invazije? Kopnene invazije trebala da ide preko Mađarske, zato što se onda za jedan dan stiže do Beograda. I kad je to trebalo da se aktivira, onda se... Pa stiže se za jedan dan kada nema odbrane, a ovaj... Gde ćeš da napraviš odbranu? U Vojvodini ćeš napraviti odbranu. Pa u Vojvodini kad napraviš barikade, jedini razlog zašto ne mogu da ih obiđu je neće da kaljaju kola. Zato što možda prođeš gdje god hoćeš. Pa mislim, kako kaže, Vojvodina je prostor koji se ni po jednoj vojnoj doktrini ne brani, jer ne možeš da odbraniš. I onda se, za svaki slučaj, malo su nam srušili mostove ove, jeli, oko Novog Sada, i to je kao, eto ga, to se na jedan put, kao je vodena prepreka, kao ne može se naprijed ponton preko Duna. Ma, da, mislim, problem. Priča za malo deca. Ma, priča komplikovano za malo deca. Je, da. Znači, u tom smislu, Htio sam da kažem, izvinjam se, da su nas napali i iz vazduha, i sa mora, i sa kopna. Gađali su nas i sa kopna. Jesu, ali je, samo spominjam da je bila potpuno druga situacija, jer da se htjelo, moglo se stići za 24 sata do Beograda, i kad se je ta se mogućnost pojavila, kada je Bill Clinton, predsjednik Sjedinjenih Država, izneo svoj stav da će on ići sam ako treba u kopljenu intervenciju, tog momenta se ovaj herojsko rukovodstvo Slobodana Miloševića herojski predao. I to je bila cela priča. Ili posle Ahtisarija koji je zapretio da će Beograd biti ravan kao... Pa mislim, kako kažem, dakle, što se praviš važan kad ne znaš da letiš? Znaš taj vic. Znam to, naravno. Dobro. I to je cela priča. Dakle, u tom smislu je to bilo nešto drugačije. Ovo je sada apsolutno nedopustivo, jer je ta priča o ono što je meni zastrašujući, ta priča o tome da su, ne znam, Rusi u Ukrajini ugnjetavani do te mere da je morala da uleti, jeli, ruska država da ih brani, me zastrašujuće podsjetila na priču pokojnog patrijarha Irineja, da su Srbi u Crnoj Gori toliko ugroženi da su više ugroženi nego što su bili ugroženi u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Sećaš se te izjave? Pa sećam se. To je ono što je strašno. Kad krene se manipuliše stvarima na taj paušalan način, a ne govori se o
konkretnim stvari. A da li je pravi razlog? Konkretne stvari. Da budemo vrlo konkretni. Dobro. Ukrajina ima 44,5 miliona stanovnika. Lugansk i Donjeck imaju oko 2 miliona stanovnika ukupno te oblasti. Od tih 2 miliona stanovnika 800.000 ima ruske pasoše, pošto su dobili mogućnost ruskog pasoša. Znači 800.000. To čini, tih 800.000 čine koliko? Par promila stanovništva Ukrajine, je li tako? Dobro. Koji su tačno problemi, o čemu se tu radi, kako je se došlo do toga da se proglase nezavisne te države i tako dalje, da se danas proglasi nezavisna država koja sutra pozove susednu državu da u njoj interveniše. A pre toga 7 godina se drži sukob niskog intenziteta, koji ne bi mogao da opstane da nije logistički od strane Rusije bio pomaga. Dakle, u pitanju je namera da se to sprovede. Jer... A da li je bila namera NATO pakta da se instalira u Ukrajini? Verovatno jeste. To nije verovatno, nego sigurno. Pa dobro, evo, sigurno. Pa šta? Pa znam, pa došli su na granicu, prekršili sve dogovore koje su imali prilikom raspada Sovjetskog saveza. To je apsolutno nekorektno i nečasno. I u krajnjoj liniji nemudro od strane NATO, iz jednostavnog razloga što takve stvari ne smiju da se rade. Vi kada napravite dogovor, on mora da se drži. Reč mora da se drži. I u politici, znate, najvažnije stvari nigde ne pišu. Najvažnije stvari se dogovore kad se ljudi pogledaju u oči. I moraju toga da se drže. Tu nema razgovora. Kubanska kriza je rešena na reč. 62. godine. 62. godine. Kada je bio svet na ivici nuklearnog rata, pa su platili povlačenje raketa sa Kube povlačenjem ovih sistema iz Turske. Je li tako? Tako je bilo. I to decenijama niko nije znao da je to bio dogovor, jer je bio usmen dogovor. NATO je napravio klasičnu grešku koja se desila posle 1990. godine i pada Berlinskog zida. Kada se bipolarni svet sa dva centra osilio. Ne. Pretvorio u unipolarni svet. Pošto je, Bože moj, svetski komunizam propao. Ok. Svetski komunizam nije propao zašto ga je svetski kapitalizam pobedio, nego zato što je dobio infarkt. I to vam je isto kao kada biste bili u, ne znam, bokserskom ringu i vaš protivnik padne mrtav od neke autoimune bolesti, a vi proglasite kako ste najbolji bokser na svetu, kako više nema ni potrebe organizovati ta takmičenja, ste vi najbolji, najpametniji i vaša tehnika je savršena. I upravo u tom prepotentnom konceptu u koji ulazi i to da je ovo sad najveći sukob državne daje i niko se ne seća mora krvi prolivenog u bivšoj Jugoslaviji i seća se put univerzuma nesreće. Seća se put. Pa to im je ispomenuo. Kada su rekli da je ovo prvi rat u Evropi. Znam, ali o tome pričam. Dakle, na jedan put se mi koristimo kao primer neprincipijelnosti na osnovu koje se sad prave druge neprincipijelnosti. Znači, mi smo ta žrtvena jagnjad koje smo trebali da poslužimo da bi sad ovo sve moglo da se događa. NATO je tada nastupio na Kosovu bez odobrenja Ujedinjenih nacija, sad to Putin uzima kao primer i naravno, priznavanjem Donjecka i Luganska, je li tako, narodnih republika, kako ih već zovu, je napravio sledeće. On je time priznao Kosovo. Priznao je Kosovo zato što je pokazao da jednostavno može da se promeni granica nasilno i može da se formira nezavisna država, što je bilo nemoguće dok to sad nije on uradio. Pa nasilno su promenjene granice u Jugoslaviji. Ali je stvar u tome da cela priča o tome mi ćemo njima dati džabe naftnu industriju, a oni će braniti teritorijalni integritet Srbije, se završilo time da ne brane teritorijalni integritet Ukrajine i pokazuju su, molim, moramo da branimo Ruse. Tog momenta je Kosovo faktički priznato kao nezavisna država po istom principu. Pa nije baš faktički. Pa formalno ne, ali faktički da. Jer ako je uveden princip da može da se odvoji od Ukrajine deo gde nisu većina Ukrajinci, onda može se odvoji od Srbije deo u kome nisu većina Srbi. Kraj. Ali to je onda dalje nastavak, onda može da se i
osamostala Republika Srpska. A ako se osamostala Republika Srpska, puca Bosna i Hercegovina i pokreće se... A možda se i Katalonija i Baskija. Naravno, a da ne spominjem Moldaviju i sve ono što sledi posle toga, a to je sama Pandorina kutija i pakao. I ko otvori tu Pandorinu kutiju, gospodine Čanak? Upravo je to ono Rusija čemu... Rusija ili Zapad? Pa upravo je to ono o čemu govorim. Ko je otvorio? To je bio združeni zločinački poduhvat, kako bih rekao. Ne bih umeo drugačije da to definišem. Ali s koje strane? Sa zapada ili sa istoka? Ovako. Pa ko je prvi priznao, da budemo potpuno jasni, ko je secesiju Republika bivše Jugoslavije? Ko je prvi priznao? Ovako, tu mora da se povede računa... Nisu ni tu Rusi bili bezgrešni, da se odmah razumemo. Nisu uopšte bili bezgrešni. Tako je, ali mislim, ko je tu prvi... Pa vidio, radi se o sledećem. Čitava priča o toj o raspadu Jugoslavije je tekla dosta kompleksno. S jedne strane, Amerika je, recimo, u tom trenutku insistirala na opstanku Jugoslavije. Jeste. Doduše, vrlo kratko. Dobro. Ali insistirala na opstanku Jugoslavije. Za razliku od Nemačke. Nemačka je imala svoju viziju, jer si ti imao ideju lobiranja raznih, gde u tim lobiranjima je bilo toliko prljavština, da recimo, kada je bila bitka za Vukovar, oktobra i novembra 1991. godine, imao sam čast i zadovoljstvo da u to vreme... Pa ne verujem zadovoljstvo da ste imali, ali... Pa mislim, to se tako kaže, jel? Nije bilo zadovoljstvo. Da to gledam svojim očima. Po svedočenjima onih, ja nisam bio u prvim redovima, ali su jedinice naše bile tamo. Jel? Ja sam bio u vojnoj pošti 336/6, dobrovoljačka jedinica. Pošto su mene uhapsili... Nije valjda dobrovoljačka. Dobrovoljačka, da. Zato što su mene uhapsili zbog organizovanja dobrovojno ratnih pobuna koje sam pravio po Vojvodini i onda su me stavili u dobrovoljačku jedinicu da ne napravim pobunu među ovim mobilisanima. Da. Dobro, niste bili na prvoj liniji, ali bili ste tamo. Bio sam, da, kako ne. I sad je point. Onda se ovi žale kad dođu, kažu, pa 14 puta smo, kaže, ulazili u Vukovar i 14 puta ova komanda povlači se. Zato što je u stvari ta priča oko Vukovara bila dogovor Milošević-Tuđman da se to drži podgreva na ćošku od šporeta zato da na osnovu Vukovara se obezbedi međunarodno priznanje Hrvatske. A međunarodno priznanje Hrvatske bi se otprilike skompenzovalo podelom Bosne. Jer za vreme vukovarskih operacija je već... I po vama Milošević im najviše pomogu u tome. Apsolutno. Apsolutno. Pa on je dogovorio tu stvar. Pa nisam prisustvovao tim dogovorima da bi mogao to da tvrdim, a nisam ni pročitao neki relevantan izvor. Možda nisam bio u prilici. Pa evo o čemu se radi. Sticam konsti, pošto znam puno ljudi, mi je o ovome, o čemu govorim, pričao čovjek koji je bio prisutan na tim razgovorima. A lično mu verujem da to o čemu govori, mi govori iz dobre namere i sa tačnim podacima. Sve o svem. Delegaciju Srbije, koja je dogovarala podelu Bosne, vodila Smilja Avramov. Doktor Smilja Avramov. Yes. A delegaciju Hrvatske, ja sam mislio da je vodio Hrvoje Šarinić, ali nije, nego je neko drugi, ja mislim Tuđmanov u to vreme, šef kabineta, je vodio delegaciju Hrvatske i onda su, dok je Vukovar goreo, pravljene karte podele Bosne. Tako da je već tada su Zagreb i Beograd to radili. Kada smo 2000. godine dobili izbore i došli u mogućnost da vidimo malo o čemu se tu radi, pronađen je telefon, telefonska linija direktna Beograd-Zagreb s kojim su komunicirali Milošević i Tuđman. Pa dobro, to ništa posebno ne dokazuje. I par hiljada kaseta, ne dokazuje ništa, ali par hiljada kaseta sa snimljenim razgovorima. Kada sam se interesovao posle nekog vremena šta je na tim kasetama, nisam dobio nikakav odgovor, zašto su te kasete nestale. Nestale. Ko zna gde su i ko zna šta je. Pa nestoji i originalni Dejtonski sporazum i to je, je li tako bilo? Pa da, ali to ću kažem, sve to tako nestaje. Da. Ali je činjenica da je dogovorna politika Beograda i Zagreba tog vremena u ogromnoj meri napravila ogromne štete
na ovim prostorima. Kako vam se čini sad položaj Srbije u ovom trenutku, misli, koji je vrlo komplikovan? Samo generali misle da iz komplikovanih situacija ima jednostavnih izlaza. Ne može se to ništa rešiti ni preko noći, ni ovako, ni onako. Ono što ćete primetiti, to je da je upravo u Srbiji uništen politički sistem. Potpuno uništen. Zato što je i kompletan medijski prostor, uz minimalne izuzetke, ali zaista marginalne po uticaju, pretvoren u stvari u propagandne štabove, a ne u medije koji nešto proizvode kao informaciju, kao nešto tako. Zato što, ako ste vidjeli pre neki dan, počinje rat u Ukrajini i naslovna strana nekog smeća piše Ukrajina napala Rusiju i padaju bombe na Kijev. Pa čekaj, ako je Ukrajina napala Rusiju, onda valjda treba padaju bombe na Moskvu, a ne na Kijev. Ali je to taj koncept da sve prolazi. Piše i to je to i šta sad? O dobro, nije baš da sve prolazi, gospodine Čanak. Nažalost, baš je tako. Zato što ne služe te užasne laži kojih je prepun medijski prostor tome da se u njih poveruje. One služe tome da se ni u šta ne veruje. I kada ljudi ni u šta ne veruju, one ne mogu ni da se organizuju, niti bilo šta da urade, zato što ne veruju ni jedni drugima. I zato vi sada imate situaciju da praktično može Aleksandar Vučić da spušta, ako hoće, na pola posto cenzus za ulazak u Narodnu skupštinu, može da radi šta god hoće. Od njega zavisi da li će iko moći uopšte da skupi potpise, da uopšte se bilo šta desi. Kako od njega zavisi? Pa zbog toga što je potpuno, kažem, razoren ceo politički sistem, jer su svi koji se trenutno kao vide, ovi kao vidljivi činioci u političkom sistemu, rade na isti način. Jesi nam pričao ja to? Nisam. Evo je onda ovako. Angažuje se Izraelska agencija za pobeđivanje na izborima. I onda vam ona napravi istraživanje na kome sad s jedne strane imate ovako šta su ljudski strahovi u Srbiji, a ovde šta su želje. Znači, bojim se da ću ostati bez posla, bojim se da neću moći da se lečim, bojim se da neću, da ću ostati bez krova nad glavom, bojim se da i tako da je, a želeo bih ovo, ono i tako. Onda se lepo uzme, pravi se predizborni program, ove strahove kojih se ljudi boje, a uglavnom se najviše boje da neće moći da se leče, da neće moći da žive od plate ili penzije, da neće moći da obezbede deci školovanje i tako dalje. To su najveći strahovi. E, te strahove onda uzmete i kažete, mi ćemo se zalagati za to, da to, sve te strahove, da to rešimo. Znači da sve to može. Zar nismo videli da smo rešavali to? Pa nismo. Pa ja a ovdje imate s druge strane. Možda niste bili u državi. Samo da završim. Evo, mi smo jasno mogli da vidimo onako na delima. A da završim. A onda ovo, šta su želje, ona kaže, za to ćemo se zalagati. I pošto svi uzimaju istu agenciju, onda svi imaju isti program. I onda imaju potpuno isto... A narod naivan. Nije narod naivan, nego je to vrlo jednostavno. Možeš da biraš samo između onoga što je ponuđeno. A kada se ponudi pet istih stvari, onda kažeš, pa što bih sad ja menjao ovo za ovo kada je to isto, a ovo mi deluje ubedljivije. I tako dobijate evo ovo što sada imate u političku sistemu. A kad rekao ste da je politički sistem razoren, da, potpuno razoren, a Srbija nikad ekonomski nije bila snažnija. Jel to može u razorenom političkom sistemu? Malo je kontradiktor. Jeste sigurni ovo što ste kazali? Pa da vam kažem, od 2000-te sasvim sigurno. Od 2000-te? Tako je. A šta je bilo među vremenu? Mislite pre 2000-te? Da. Pa svašta je bilo. I sankcije. I ratu, da, i bombardovanje, i svašta smo imali. Da. Pa, znate, to je, kad kažete imali smo, to mu dođe kao da je bio tsunami. Pa i bio je tsunami. Pa i jako se teško živjelo. I posle 90-ih i 99. godine. Istina je. Pa ja to znam. Ja sam dete 90-ih. Ja sam 93. godine ostao beskućnik. Zato što sam kao opozicionar bio u situaciji da ne mogu nigde da se zaposlim.
da mi je, da je propala ova firma u kojoj sam radio i bukvalno sam godinama živeo od novinskih tekstova koje sam pisao i tako dalje. Mislim, to su sve bile jako teške godine, ali nisu se te stvari događale. Rat se ne događa, rat neko napravi. A mi smo imali 5 ratova. 5. I te ratove nije nam donela, ne znam, došli vanzemaljci pa doneli ratove. Ne. Nisu ratove... vanzemaljci, nego baš ovaj ljudi sa imenom i prezimom. Tako je. Ljudi sa imenom i prezimom koji su napravili čitav ovaj koncept iz koga ne možemo dan danas da se izvučemo. Koji su napravili čitav način... Ali se nismo izvukli, gospodine nismo. Čanak. Ma kako? Kako ma, nismo? Vidite nismo. Kako Srbija napreduje sa najvećim rastom privrednim u Evropi. Mislim, ovako se smeuljite, ali ja sam je li to činjenica ili nije? E, već ne razgovaramo ozbiljno, jer ste se ono kao sprdamo na temu režimske propagande. Pa ne, ja se ne sprdam. Aj, nemojte to raditi. Stvarno nema smisla, zato što znate i sami, da, ima pomaka. Ne, ne je to uopšte sporno. Ko kaže da nema? Ali ima pomaka koji se izvuku kao pomaci, a niko ne kaže šta je poleđina toga. Kažu, evo, brza pruga Novi Sad, Beograd. Ste videli? Rade se sad voz. To je zaista impresivno. To je čudo. To je izvanredno. Ja sam presrećan. Jer je to znači da si u Beogradu iz Novog Sada za 25-30 minuta. Tako? A i bezbednije za ljude. Manje će ljudi da strade u saobraćajnim nezgodama. I naravno, kada nezgodom. Padne sneg ili šta tako, najjednostavnije tako. Međutim, ako smijem da primetim, da li ste primetili da u međuvremenu, dok se to sad radi, i dok se pravi ta stvar, u Vojvodini se demontira 430 km pruge. Jeste čuli za to? A čuli smo, gospodine Čanak, ali čuli smo i za 300 fabrika novih. 430 km pruga. Zašto je važno? Zbog toga što imate, recimo, u Holandiji te Intercity ove pruge. I u Nemačkoj. Koje su, pa dobro, evo i u Nemačkoj, koje služe tome da bi moglo da se manja mesta, manji gradovi povežu sa većim, da bi se na taj način, pod jedan, spustio pritisak na komunalnu infrastrukturu u većim gradovima, da se reši pitanje stanovanja, cene stanovanja, da se reši pitanje parkinga, da se reši pitanje svega toga, snabdevanja u krajnjoj liniji, da se onda na taj način spreči koncentracija u male prostore, a da sve ostalo bude prazno. Jer ako se ovako nastavi, da vi iz Vojvodine izvadite 430 km pruga između raznih mesta, a ostavite Beograd-Novi Sad brzu prugu, doćete do toga da Beograd i Novi Sad u sledećih 15-20 godina se bukvalno spoje u jednu anglomeraciju od 4 miliona stanovnika, koja bi bila ovako sve to lepo i krasno, na koridoru 10, sve ko u priči. Samo je problem u tome što zaleđina te aglomeracije od 4 miliona će biti prazna Srbija od Subotice, Niša, pa nadalje. O manjim mestima neću da pričam. Dobro, ali mi smo videli zalaganje i za manje mesta. Kada govorimo i o ministarstvu za brigu o selu, to ne znači da će ova pruga da spaja samo Beograd i Novi Sad, možda će u budućnosti da se ponovo osposobi saobraćaj vozni kao što su nekada bili šinobusi, pa možda nešto slično tome. A jel te moram se? A po čemu će da idu šinobusi kad nema šinobusi? A ko kaže da se neće postaviti nove ovaj pruge? A što ne ostave stare kad već postoje? A možda će da ih renoviraju? Pa neće da ih renoviraju, neće ih prodati u starog vođa. Jesam 100% sigurno. Ne, što se tiče starog vođa, to je završeno. Ono s onim tenkovima i s onim... Ja govorim o šinama. Dobro, ali kažem ovaj... Ja govorim o šinama. Za tenkove ne znam, nisam u tome. A recite mi, 300 novih fabrika koje su otvorene u Srbiji, zar one ne vezuju ipak taj deo stanovništva gde su otvorene fabrike da ostanu tu? Da. Vi ste vjerojatno primetili da se recimo Geoks povukao. Uvatili ste se za taj Geoks? Ne, pa pitam samo. Pa jeste, primećam. Ja nisam se uvatio za Geoks. Pa jeste, čuo sam da više puta ga spominjete. Spominjem ga kao dobar primer. Negativan primer. Ne, spominjem ga kao dobar primer procesa koji je jasan. Kapital je plašljiva životinja. Kada vi napravite... Pa se Geoks uplašio... Jeftinu radnu snagu. Kada imate 5000 evra po otvorenom radnom mestu i tako dalje, to zvuči jako primamljivo.
I ovi će doći i otvoriti fabriku. Ali, kada se potroše te pare, i ako se traži malo bolji uslovi, onda će se tražiti neka nova sirotinja koja će se u to uprezati. E, tu su problemi. I zato lično mislim da je daleko značajnije dati šansu domaćim privrednicima pod istim uslovima kao strani da mogu da investiraju. Zašto mora biti strani kapital? Zašto ne mora biti domaći? Dobro, to zašto? Ima smisla što pričate, zaista, ali kažem, pa znamo, ovaj, imate i nemačke, sam, recimo, investitore ti... koji nemaju nameru baš da se povlače. Vidite, onog momenta kada bude došlo do toga da li će zatvoriti fabriku u Srbiji ili fabriku u Nemačkoj, verujte mi, će zatvoriti fabriku u Srbiji. Pa dobro, to je logično. A zašto logično? Pa kako nije, oni će štite svoje, svoju privredu. A zašto? Zbog toga što, iako su tamo veće plate i veći izdaci, tamo će ih političke strukture terati da to zadrže ako hoće da dobijaju pomoć države. A ovde država pomaže strane fabrike, a ne pomaže strane privredne subjekte, a ne pomaže domaće privredne subjekte. Je li uspeh, gospodine Čanak, 300 otvorenih fabrika? Ja sam impresioniran, ja prvi put čujem da je 300, ali... 290. Koliko god da je, sve je odlično. Ušte, i hiljade metara, pa eto, kod vas u Novom Sadu imate novu bolnicu na Mišeluku. Borba tako sa pandemijom. Jeste bili u toj bolnici? I nema nameru. da vidite bar. Bilo bi zgodno da pogledate. To je jako da je lepo, zato što Novi Sad, recimo, ne znam da li znate, nikada nije imao gradsku bolnicu. On ima klinički centar Vojvodine, ali nema gradsku bolnicu za Novosađane. I ovo, kao kad prođe korona, bi trebalo da bude to. Nadam se da će zaživeti. A što ne bi? Pa, zato što je pravljena na brzinu od ovih montažnih materijala za koje ne znam kako će se pokazati ovi, što bi rekli, dosadašnji materijali su se pokazali. Pa dobro, ja sam malo starovremski. Ja, onako... Ništa bez opeke. Pa da li opeka, nije opeka, ne Može znam. Može da se doradi. Ništa 3D kuće. Kako god. Važno je da se radi, naravno. Ja sam tu oduševljen i to. Ništa tu nije sporno. Ja samo postavljam... Hiljade kilometara autoputeva i to je činjenica. Dobro, sad. Ok, 1000 km autoputeva. Znate koliko je od toga u Vojvodini? Tačno koliko je? Ne znam. Ja znam. Pa koliko? 36. Pa dobro, ali Vojvodina? 36 km. Ali... 36 km, alo. 36 km. Ali se gradi. Ne, sagrađeno i tačka. O tome pričam. Dobro, on mora da se raspodeli na sve delove Srbije. Ja moram da kažem da je jedno od najugroženijih delova Srbije, istočna Srbija. Tu su zaista putevi bili jako loši. Kad ste mogu da kažem, bili u Pančevu? U Pančevu, kada sam bila? Pre nedelju ili dve. Jeste probali, i često idem za Pančevo. Jeste probali da skrenete sa glavne ulice? Govorimo sada kada se pređe most preko Tamiša. Da, ovdje pređete most preko Tamiša? Jesam, da. I? Pa, sasvim u redu. Zašto? Ste bili nekad u istočnoj Srbiji? Da vidite kakvi su putevi. Jesam, kako nisam. Ali ste bili sada, skoro? Ne, sad nisam skoro. Bio sam pre... Kada se prođe, kada se prođe Velika Plana, kao opštini Žabari, kako se grade putevi? I kako se ide? Kako se grade? Ili od Paraćina... Fenomenalno, brzo. Ljudi rade iz vremena praznika, rade i nedeljom. Ja sam impresioniran svim tim. Mene samo interesuje zašto Pančevo, koje je bilo vojvođanski Kuvajt, koje je davalo trećinu bruto nacionalnog dohotka Vojvodine, i Pančevo koje je imalo tri puta veće, opština Pančevo, tri puta veći bruto nacionalni dohodak od kompletne privrede Crne Gore. Okay? Stići će, ali hoćemo da bo, verovatno da. To isto Pančevo je u poziciji da dan danas, kad skrenete sa glavne ulice, samo prva ulica, desno ili levo, je Kaldrma, a druga ulica je Poljski put, nema uopšte, to je obična zemlja nabijena. A stići će sve verovatno na rad. A kad zato će da stigne u Pančevo? Stići će, evo, iako, da kažem, je Vojvodina posebno draga, ali moramo da brinemo o cijeloj Srbiji. Hvala vam puno što ste bili gost.